Ako pravimo poređenje sa nekim drugim, možda manjim zajednicama, vidjet ćemo da su oni možda bolje sagledani što se tiče ovog kadrovskog pitanja u odnosu na ukupan broj stanovnika. Ali eto, mi smo tu gde jesmo. Činimo napore i u zadnjim godinama smo to pokušavali da zajedno sa našim dosadašnjim osnivačem, lokalnom samoupravom, obezbedimo i finansijska sredstva za njihovo modernizovanje, da koliko toliko i u okviru investicijnog održavanja njihove objekte održimo u funkcionalnom stanju i da nabavljamo ono što je neophodno od opreme koje oni koriste u njihovom radu. Evo ovih dana, možda je to i ekskluzivna vest, mi smo nabavili sredstvima lokalne samouprave jedan savremeni dijagnostički aparat, to je ortopan, prvi koji je ovde u našoj državnoj stomatologiji, da tako kažemo, obezbeđen za snimanje kompletnog zubala i ne samo to, nego i sinusa i svih ostalih kostiju i zglobova lica. Za tu uslugu se ranije išlo u Niš. U zadnje vreme jedna privatna stomatološka ordinacija u Pirotu pruža te usluge. A evo, mi smo sad u ovoj godini uspeli da to obezbedimo. To je jedan skup, sofisticiran digitalni aparat koji je već stavljen u funkciju. Očekujemo od odgovarajućih službi da nam izdaju sertifikate za njegovo korišćenje i da od Ministarstva zdravlja i zdravstvene inspekcije na kraju dobijemo dozvolu za njegovo korišćenje. Tako da, ako ćemo tako da gledamo ovu našu pirotsku stomatologiju, ne da ona tavori, nego tu se nalazi negde između onog što je potrebno i onoga što su mogućnosti. I sami smo svedoci toga da se razvoj stomatologije u okviru privatnog sektora dosta primećuje ovde u našoj sredini. Iako ja mogu da konstatujem, čini mi se da sve te ordinacije dosta dobro i rade. A to je opet samo iz razloga što je veliki broj tih stomatoloških usluga prebačen na tu ekonomsku kategoriju, ne priznaje ga zdravstveno osiguranje i rezultat toga je upravo ovo. Nemamo te druge kadrovske probleme i finansijske probleme koje imaju neki domovi zdravlja koji su proizašli iz neadekvatno sprovedenog programa racionalizacije. Mi smo to dosta dobro ovde u Pirotu uradili, svakako ne može drugačije ni da se uradi ukoliko se ne poštuju svi postojeći propisi koji regulišu ovu oblast. Mi smo dobro prošli, 4 ili 5 stomatologa, čini mi se da ne držite me sad za reč, to je već prošlo vreme, je tada iskoristilo ovu priliku i prekinulo radni odnos, neki su postali penzioneri, neki su bili na tržištu rada, neki su, vidim, otvorili i dalje su uspešni privatni stomatolozi. Sve u svemu, tu nismo imali negativnu posledicu, kako su imali, opet ponavljam, neki domovi zdravlja koji su upali u neviđene dugove i doživeli i sudske blokade, upravo zbog utuženja koja su zbog ove situacije nastala.